Ok, znači cap, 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 da, ok. Kako Slaven došlo, menja prezime kroz padeže. Koga čega Slavena došla, kome čemu došlu. Ali, ukoliko ste u dilemi kako će da se promeni, onda je bolje uvek staviti prvo prezime. Ja se time isto služim kad sam u dilemi kako da izgovorim svoje ime. Slaven došao novi film. E pa, iskreno se nadam da će ga biti, pošto su nas sad vratili na konkursu za, u koji smo već osvojili za novi nastavak filma Pored mene, ali nadam se da ćemo to nešto u aprilu da počnemo da snimamo. Eto, možda taman imate scene iz Paname. Rođen sam u Somboru, svi ja sam Vojvođanin, bog te, volio bih sad da igram nekog Vojvođanina. Ne znam šta sam onda odrastao tamo ako niko nikad neće mi ponudi nešto da igram neku glavu. Kako Slaven došlo, peva. Moja sestra Kida zapravo kako peva, ja sam ovaj što je nasledio manje talenta, ali... Glup odgovor. Ali nema veze. Koliko je Slaven došlo? Visok. 182 ili možda čak 181, ali ja se i dalje nadam da ću da poraste malo. Imamo još! Čekaj bre! Slaven došlo, ima kućnog ljubimca. Imam kućnog ljubimca, Ljubica se zove, ima sada 7 meseci, trenutno je u teranju. Tako da sam u ozbiljnom problemu, ljudi u parku me mrze, mrze me ljudi po kafićima sa kučićima, nije prijatno. Nisam sad sam lupetao mnogo, ali ajde! Ljudi, nije čak ni bilo toliko strašno to sve što ste googlali o meni, nadam se da sam nešto i pojasnio o tome.